Pozdrav ljudi, evo nas u novom klipu, znači danas ćemo da pokušamo da sredimo felne pred farbanje. Vidite kako to izgleda sad. A sad ću vam pokazati gore ovu felnu, što sam je upola završio, a potrošio sam pola one šmirle. Sad ćemo vidjeti, sad ću gasiti, sad ću prebaciti prednju kameru, na zadnju. Sam rešio danas malo da snimim šta radim i to. Ovo je potrošeno, da se baca to. Ide to lagano, nego treba puno ove šmirgle. Nego ispod je ona crna, da li je ovo plastificirano ili je nešto drugačije, nemam pojma, verovatno je plastificirano. Treba da ih farbam. Čekam sprejeve da mi dođu, naručio sam. Koja će boja biti, to će biti iznenađenje. Gledajte klip do kraja. Ovo je umeđu vremenu da uradim, pošto sad ne mogu da radim, uradio sam auspuh. To nisam snimio zato što sam se mučio kao Isus dok sam to sve sredio. Prvi put sam vario u životu i ono ne zavari lijepo, pa ponovim, pa ne valja, pa opet. Do 11 sati u noć sam lepio, onaj pravio taj auspuh. I na kraju nisam to lijepo radio, to ću letos morati da oteram kola da mi ljudi profi urade cijevi nove, da stavim i sve i erore i aupičku materu. Ne vredi. Ne može čovjek sve sam da uradi. Reci da postavim kameru negdje tamo onda, da snima vamo. Pa ono timelapse, ono ću da ubacim timelapse, ono ubrzani snimak.
fuj. Ne bi to valjalo. Zlatna ide i to je to. Ide boja u koju sam ja hteo. To nema greške. I šta, to je to. Sad sam samo ovo išmiglo i ostale četiri išmiglo, to neću snimiti. Ali to bi trebalo da bude top. Kad se završi. To je to. Nastavak videa će se snimiti tokom dana nekoliko. Danas je badnji dan. Sutra je Božić. Tako da. Za ostatak ćemo vidjeti kad ćemo, šta ćemo. Ali sve će to biti snimljeno. Pozdrav. Pozdrav ljudi. Evo, konačno sam završio felne. Sad ćemo da idemo da odemo negdje na proširenje neko da možemo lepo da snimimo sve kako sam uradio i šta sam sve radio. Šta sam dodao, šta nisam obaveštao. Idemo dole sad. Vidimo se. Sad idemo ovamo dole na jedno proširenje. Na veliki plac. Nema prostora da mogu da stanem da pokažem vam sve kako sam lepo šta odradio, šta sam odradio za ovo vreme što nisam snimao. Nešto sam i snimio, nešto nisam, telefon me nešto zeza zbog memorije, a ne mogu da snimam u lošoj rezoluciji. Sad ću vam ja pokazati vamo šta i kako. Vidimo se uskoro, ljudi. Evo me, ljudi. Moja sreća, moja radost. Pogledajte mačku moju, ljudi moji. Evo ovako. Sad ću da vam kažem kratko. Ofarbao sam felne u naravno moju omiljenu boju zlatnu. Izabrao sam neki sprej, ali mislio sam da će to biti malo više zlatno, ali nema veze, to je dobro. Nije to loše. Malo sam više profi uradio od prošlih 17-ki, ali ove su malo ostalo, ima gdje je ono poborano, gdje se malo vod boje slilo i tako to. Ali sa ovim felnama i sa ovom bojom, on je meni mačka samo taka, i ljudi moji dragi. Za ovu godinu ostaće mi još da uradim ove štop lampe, da ga zatamnim i da mu uradim lep kompletan ceo izdu. I za ovu godinu bi trebala da bude to što se tiče tih nekih finesa. Sad ću vam pokazati još nešto što sam ofarbao. Samo sekunda. Zlato ispod haube. Malo sam se zezo i ovo sam ofarbao. Ostalo mi je spreja. Pa sam uspio nešto da iskombinujem. Da ofarbam i njega. I ove plastike. Stavio sam ovaj dole lip. A priča za ovaj lip je neverovatna. Znači, treba da krenem na put. Sprejevam se, otišu u prodavnicu da kupim nekih namirnica. Hrane, zezancije, tamo vamo. Vraćam se iz prodavnice i na parkingu stoji okrenut lip. Pun one rizle i peska. To je neko verovatno po snegu zapeo, ostalo. I ja sam to sad uzeo. Video ga i rekao, ovaj lip leže na moj branik 100%. Pogledajte kako moćno izgleda. Spreda. Samo sekunda. Pogledajte. Meni se baš sviđa. Taj lip sam dole uradio sam i auspuh, skinuo sam u katalizator, ovo sam ja vario, malo sam sigro, to nisam ni hteo da snimim, zato što glupo bilo snimiti onolike psovke i nerviranje i stođa vola. Uradio sam kako sam uradio, na jednom mjestu mi je pukao var, tu je ostalo, nisam mogao dohvatim da zavarim, to me briga, to ću uraditi sad u nekad narednom periodu, moram da odradim zbog zašto ću uzimati druge cevi i hoću to da odradim profi, i to kad budem radio to ću snimiti.
A za ove felne i ovo, to sam snimao kad sam šmirglao ove dve felne, u stvari jednu ovu, šmirglao sam, znači, otpale su mi ruke. I ovo je u posljednjem trenutku mi je palo na pamet, ajde da uzmem da sve ošmirglam odjednom i da ih stavim sad kad nema snega, malo nek budu na kolima, da vidim kako će to da izgleda. I brukica je, ljudi moji, brukica. I ovaj znak sam juče isto okrenuo za skup, išli smo juče u Kraljevo na skup. Kod braće iz Kraljeva, kod Bosketa i Matketa. Pozdrav za moju braću iz Kraljeva. Šta još ima ljudi da vam kažem? Ono, lajkujte klip, šerujte, subscribeujte se na kanal. Da postanemo još jači, još bolji, da ovaj auto izgleda još lepše. Mislim da od ovoga nema dalje, ali ajde eto. Da ga malo zakucam u zemlju, da se skuplje neke pare za gevindice. Da se malo spusti još, da ga izravnjamo. I to je to, ljudi, šta ima još da vam kažem. Ostanite na kanalu, pratite me. Nema šta više, to je to, ljudi. Sad ću neku fotkicu ovdje da bacim još. Da snimim neki ono prezent kao auta, ono prolazak klipa i to. Uvod kao neki u klip. I to je to, ljudi moji. Pozdravljam vas. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. That my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, to, ljudi. Završili smo snimanje. Što se tiče felni, gotovo je. Taj video, ovim videom sad na kraju odjavljujem. Što
se tiče felni, gotovo je. Ove godine smo izbjegli veću financiju za felne. Što se tiče toga, majstor me je spasio što nije mogao, što nije imao vremena. Sad da uradim, hoću nešto drugo da uradim na kolima za te pare. Sredio sam felne bukvalno za hiljade. Znači, sredio sam felne za 3000 dinara. Jedno mjesec dana vremena ovoga pravljenja toga svega. Da kažemo da je ceo proces trajao jedno mjesec dana. Dok sam se nakanio, dok sam ošmirlo, dok sam ofarbo, dok su se osušile, dok sam ovaj posljednja 2-3 dana ubrzao. I to je to, ljudi. Sredili smo ga. Sad će biti letos mačkica. To je to, šta imam da vam kažem. U narednom nekom periodu očekujte neki video sa kamionom, neki vlog, neka druga tura, nešto tamo vamo. I to je to, ljudi. Pozdravljamo vas, i ja i moj Paša. Volimo vas, budite uz nas, subscribeujte se na kanal, lajkujte video, šerujte video. Da porastemo na malo veći level, da on bude što lepši i bolji. Hvala vam i vidimo se u narednom nekom videu. Pozdrav!